Pomaži Bog, dobar dan. Danas ćemo napraviti jedan kratak videoklip u kome ćemo... Pomaži Bog, dobar dan. Znate i svi da, znači, ispalimo barem jednu grupu na daljinu na kojoj smo upucani da vidimo da li smo i dalje tamo gde treba da budemo, da li nam je srednja tačka, da li nam je srednja grupa. Međutim, kad je niska i temperatura utiče i na odstupanja, nažalost, tako da i temperatura ponekad utiče i na hice po pravcu. Ne znam šta mi je. Prođe konj. Prof. Kočanica je oblika božićnog drvceta, Christmas tree. Imamo još 8 emrata. To znači 8 i ovamo 15. Ovo zabijemo u zemlju, ubacimo žicu i to je vrlo ovako osetljivo. Vidite kako se to pomeri. E pa da krenemo prvo sa izgovorima, jel? Osim vetra, osim toga što sam primetio da imam luft između pripoda i šine. Dakle, blage veze nemate. Cilj mi je da prvo pogodim metu. Ja, otprilike, nemam pojma da ću, vidiš da ima vetre. Ide. Alo. I zatim pogoditi na 200 metara metu prečnika 10 cm. Izvinjavam se zbog rupa. I odlazak, da tako kažem, na 200 metara i pogodak relativno male mete. Šete, jebote, ide po 10 cm. Koliki čovjek ne može sabije tu okrugu? Kakav si to čovjek, tri komade ispali mi ti mi tek sad sad. Ajde. Naravno, na 200 nam smeta trava koju nisam video. Takvija može da bude duža od 2 metra, ova je možda metar. Manje od centimetra. Kad bi gledao realno da nije cepalo po pa. A manje, nema 5 mm. Jesi nema 5 mm, a kalibar 4, sigurno. Mile, donesi šubler, malo. Evo, 5 mm, šta je? Da nisi suzio, 3,5 će da bude. Može grupa da bude manja od kalibra. Kako to? Lepo. Pitaj Vladu Lalović. Ozbiljno ti kažem. Suzio kalibar, čovek. Nisi baš biš. Kad se računa od centra do centra. Pa dobro, od centra do centra. Evo sad će čovjek donese. Sad ćete vidjeti. Od centra do centra može nula da bude. Ti si mašinac, molim, ti izmeri ovdje. Ajde. Od centra do centra? Da. Šta je, od centra do centra? Od centra do centra nula milimetara je. 3,9. Dobro, ja pravim ispo 4. Ajde vidimo. Pazi, šta sam ti rekao? Videli ste da je i sa puškom ove klase i ove snage moguće precizno gađati na ovako velikim distancama. Uslov je naravno da uslovi budu idealni. To sam ponovio kožem koliko puta. Da malo da mi padne metak.
Si ga vidio? Jebi ga, ja sam sad 2 metre desno. Šta 2 metre desno? Lepo mi je, vetar mi je odnao za 20 cm. Ne, nisam ti razumeo. Odnao mi je vetar diabolu za 20 cm. Aleksa, vetar duva s desna u levo. Da, ja sam pomerio desno i ovde je meta, ja sam pomerio ovde, pogodio sam ovde. A onda je utiknuo. Sad ćemo nakratko da prekinemo, da montiramo sideshot, da biste i vi videli ono što vidim i ja. Dakle, šta reći za kraj? Toliko za ovaj put. Ja vas pozdravljam, pa se vidimo nekom sledećem prilikom. Pozdrav.